Pa mi smo juče imali jedan dobar sastanak štaba za situacije. Razmatrali smo spremnost naše službe za čišćenje od snega. Onda razmatrali smo stanje, zdravstveno stanje u gradu i na okolnim selima. Razmatrali smo spremnost Crvenog krsta u slučaju da se deše neke nepogode, da oni mogu da svojim paketima pomogu tim ljudima koji su u daljim selima van Pirota. I razmatrali smo stanje zaliha lekova u domu zdravlja i u bolnici. I vi znate sami da je naše javno preduzeće Komunalac skupštinskom odluku dobio poverene poslove da održava i grad i prigradska naselja, prigradska sela i da je direktor izjavio juče da je potpuno spreman, čak i da je s nekim našim javnim preduzećima i ostali sklopio ugovore o saradnji i da ima dovoljno mehanizacije, dovoljno soli, dovoljno rizle i da ne čeka nikakve probleme što se tiče padavina. Prvi udar je bio, sami ste svjesni, pred par dana. Oni su po meni dobro radili svoj posao. Tu gde su prošli i po izjavi direktora baci se oko 10 tona soli. Moram da priznam da nije mala količina, ali ima dovoljna količina soli, kaže imaš 80-90 tona, tako da to nije sporno, znači da je naša javna preduzeće Komunalac spremno za predstojeću zimu. Mi smo imali izveštaj direktorka Zavoda za javno zdravlje, bila tu na sastanku, rekla da problema nema, da epidemiju u gradu nema, da je stanje vode u redu, znači da ono što je najbitnije. Crveni krst u saradnji sa nama, normalno sa gradskom upravom, uspećemo, kao i do sada, da ako se treba da intervenišemo i to nije sporno. Mi ćemo onako trebati naše budžete intervenisati. Ako se desi da ima neke ugrožene stanovništvo, da je put neprohodan, da nema vode, da ne može da se dopremi hrana, mi ćemo sve uraditi da ti ljudi budu zadovoljni. To je to. Dakle, štab za vanredne situacije može da sumira ovu godinu spremnom za predstojeće izazove i zadovoljnje realizacijom aktivnosti u dosadašnjem periodu. Mi smo osvojili izveštaj o radu prošle godine, jednoglasno, i zadovoljan sam da ja sada je ozbiljna institucija, ozbiljno radimo, to su ozbiljni ljudi, to su direktori javnih preduzeća, direktori bolnice, direktori doma zdravlja, komandant štaba je gradonačelnik, ja sam zamenik, kao zamenik gradonačelnika, zamenik komandanta štaba i mislim da smo dosta trude energije uložili ove godine da bi štab zaživeo u pravom smislu i mislim da nas tek očekuju izazovi u narednom periodu jer sve više i više zahteva se od strane Republike prema nama ovde. Sve više i više posla nama poveravaju, koji su nekad bili u nadležnosti Republike, sada to dolazi kod nas ovde na lokalu, ali se trudimo da svojim delovanjem doprinesemo da što bolje i što efikasnije završimo i na vreme. Znate, samo imali smo i poplave, imali smo to, bili smo uvijek na mjestu događaja, pokušavali da pomognemo ljudima koliko smo bili u mogućnosti, ali moram da kažemo, mi nismo obučena jedinica, mi štab je štab, mi imamo mehanizaciju u Komunalac i u vodovod. I tamo imamo po 20 ljudi iz jedne i druge javne preduzeće i mi kad se desi nešto, mi prvo obavještavamo njih. Jer oni u građanske učine, mi nemamo mi ovde. Sedimo, možemo da organizujemo, ali neko mora da radi. I mislim da ćemo u narednom periodu se baviti time i obukom tih ljudi, jer bez obuka, na primjer, kod požara ne možemo mi da vodimo ljude koji nisu obučeni. Znači, nemamo nikako pravo. Znači, ali to ne znači da u narednom periodu nećemo saradnji sa normalno vatrogasno-spasiteljskom jedinicom da napravimo i naša neka dobrovoljna vatrogasna društva, znači to u ovim većim selima gde ima mladih ljudi, da njih 4-5 budu svakom trenutku sposobni, spremni da intervenišu normalno dok ne dođe vatrogasno-spasiteljska jedinica iz grada.